Kaži gde... Može, sale. Sa ženama je sve znatno, znatno komplikovanije. Da, da. Okej, total vidi. Može. Ideš u srž svake moguće priče, svuda je prekomplikovano, ima sve milion nekih svojih načina. Kada te pitaju na kraju, pa dobro, zašto sve to? Košarkaška pravila, Marina Maljković, intervju. Mislim da iz svega toga kompleksnog i tih priča, tako, žena je na kraju dana lojalnija nego muškarac. Marina, vi ste se de facto rodili u košarci. I kako je izgledalo to odrastanje u košarci u društvu evropskih šampiona i kasnije svega toga što se formiralo tih godina? Stalno kažem, košarka je deo bila kućnog vaspitanja. I to je zaista tako i od toga ne može da se pobegne. Volimo tu košarku, osvajaju se titule, igraju se mnogo važne utakmice. Ja sam se zakačila za to sve, ja sam se zakačila za tu emociju. Treba sagledati sve. Koja sam ceo svoj život išla iz Barcelone, u Limož, iz Limoža u Atinu, iz Atine u Pariz i tako dalje, tako dalje. To sve zvuči mnogo lepo, ali to je zapravo mnogo teško. U svim tim gradovima i u svim tim zemljama, naravno, ključna stvar je košarka i ta košarkaška ekipa i sve što se dešava oko toga. Znači, to je život, a sve ostalo su sitnice. Vi ste imali privilegiju da odrastate među nekim igračima koji su mi idolizovali sa TV ekrana. Kakav utisak to ostavlja kada ovako tako, eto, iz blizine može da ima interakciju sa tim velikim zvezdama košarke? Nikakvu, u smislu da ti ljudi su najobičniji ljudi. Najveći čovek je uvek za mene bio najjednostavniji čovek. Neko kod koga uopšte ne možeš da vidiš. Sad pričam iz tog vremena. Ja uopšte nisam imala svest da su to neke mega zvezde. Jer su ti ljudi zapravo najobičniji mogući ljudi. Humble je prava reč, jedna skromnost, jedna čvrst osobe noge na zemlji. To su bili moji favoriti uvek i to je, ja sam uvek imala nekako konekciju u tom momentu sa tim boženim igračima. To je potpuno normalno i objašnjava zašto i danas to zahtevam od svojih košarkašica, da u svakom momentu budu skromne. I think we put it, I will check. We can add it tomorrow. Leave it as simple now. Ask for attacking immediately upon receiving the ball or giving immediately ball down. Not second later, it will not work. And then we can add tomorrow. Nas su stalno roditelji vraćali u Beograd. I kad treba i kad ne treba puštali. U smislu, ja kažem, meni sad ide za Beograd i ja idem na Beograd. Znači, ja se u svakom momentu svog života osjećam kao da nikad odavde nisam ni otišla. A to retko ko ima. Od ljudi koji žive ovakve živote. Bombardovanje me zadesilo u Parizu. Dobijam full stipendiju za Pensilvaniju. Iz tog momenta odustajem od svega toga i dolazim u Beograd jer ja bez Beograda ne mogu i to je to. Košarka je tu skroz bila izgubila na važnosti. Nije to više bilo to što je bilo po svetu i prateći velike ekipe. I onda se tu skroz slučajno opet u društvu, u tom druženju, u svemu dešava kaka ušće i dešava da... Pa, ali to je baš ono kad te život na nešto nanese, ni otkuda.
bukvalno u tom druženju, nekom razgovoru sa nekim prijateljima, ajde mi kao da upišemo iz zezanja, kao otvorila se škola za trenere, ajde da upišemo. Stvarno je tako krenulo niotkud. I onda Ušće ostaje bez trenera, jel možeš ti kao klinka da ide tamo da drži trening. Ja bukvalno sećam se škola Rade Končar u Zemunu. Ja nikad više nisam izašla iz sale, to je neverovatno. Ja dan jedan nisam, znači ja nisam došla tu, shvatila šta radim, donela odluku da ja želim da budem trener. Ja samo nisam više nikada izašla iz košarkaške sale, ja sam bila trener. Znači, pa košarka je izabrala vas, onda niste vi izabrali košarku? Može se reći. Ovo je zapravo jedna potpuno neverovatna smena generacija, zato što se desila, ajde da kažem, neverovatno brzo. Potpuno je prethodna cela petorka otišla, Sonja, Jelena, Dajana, trudna danas trener sa strane. Jako smo, da kažem, to agresivno napravili i mene to raduje u stvari, jer me uvek raduje dovođenje mladih i novih lica. Ja sam došla kao klinka sa kačketom na glavi i imala sam onda u toj ekipi 6 igračica. Ja sam došla i molila ih ušu. Niko ne zna ni ko sam, ni šta sam, nisam niko i ništa. Dete, kaže, mi nismo mogli da to odbijem. I ulazi, kaže, klinka i pita za termine. Za sebe i jedva skupljenih 6 igračica sam imala u Ušću i nabavila sam još 6, ali 3 godine posle toga mi smo ušli u prvu ligu. Jer je neverovatno kakav sam put prošla. Znači da sam ja skroz od početka, od školice košarke pa do seniorske reprezentacije išla. Što je neverovatno bogatstvo. Mnogo sam srećna što je baš moj put bio takav, jer upravo tu ne može niko da me pobedi. Niste preskakali stepenike. Znači, krenuli ste sa dečicom, pa ste ušli u prvu ligu, a onda ste dobili posao u jednom od najvećih klubova te ere. Hemofarm je zapravo bio mnogo ozbiljan klub. To je bilo za mene iz Ušća u tom momentu, koji je najlepše vreme, najlepši klub u Ušće uvek. Naravno, svima to nešto prvo, malo, familijarno, gde se svi druže, gde je prvi put pokazano nešto šta je to sistem Marine Maljković. Ali zašto ovo pominjem? Pa zato što nisi i dan danas. Da ja i kad sam bila bukvalno samo ta mala devojčica, da su me svi gledali s ovolikim očima, s jednim ogromnim, da sam imala autoritet. Da se ja nisam menjala. Hvala Bogu da se nisam menjala, ali ne vedno. To ne bi valjalo. To nije bio stepenik, to je bilo iz malog Ušća, iz nečega u nešto što je stvarno mnogo veliko i jedan ozbiljan profesionalizam. Bilo mi je prelepo, prelepe 2 sezone, bilo mi je žao što je to bilo dovoljno Hemofarmu, u smislu da sam ja htjela da osvajam Evroligu. Ja odlazim i to je nekako, kažem, i to je uvek nekako moj put. Ja čim osetim da nema više, Ja iste sekunde, jednostavno, to ne ide, to nije u skladu s mojim karakterom. I zatim ste iz Vršca nastavili u Partizanu i vezali ste 6 titula državnog šampiona. Dešava se neverovatna priča. Sad, Partizan, koji je moj klub, za razliku od oca i brata, Zvezda, mi smo, ako s majčine strane, Partizanovci, ali ulaziš u... Nema ništa. Jako malo, nikada nisu bili prvaci i tako dalje. Hemofarm je dominirao. I opet manje više ista priča. Ali dolazite u pravom trenutku. Muška sekcija beleži velike uspehe. Jeste, tako da neka sinergija se dešava, a i puna hala vas prati. U tom momentu to su bili zabranjeni. To šta se između nas i njih, znači između ženske košarke i te grupe Partizanovih navijača, je stvarno bilo potpuno posebno, kao što je bilo i u muškom klubu. Taj rezultat je meni kao i bronza iz Rija ili zlato 2015. Ta prva sezona u Partizanu gde mi
pobeđujemo posle 24 godine i osvajamo titulu. Jedna isto od tih potpuno nestvarnih priča je potpuno jednostavno nemoguće. Napraviš nemoguće, moguće. Ja sam tu opet krenula da dovodim dve, tri igračice bukvalno s ulice, kao što je bio slučaj u Ušću. Znači, otišla sam u jedan veliki profesionalizam koji je bio u Hemofarmu. E sad ovde je baš bilo opet dosta, dosta amaterizma i mnogo je teško bilo, ali posle znamo šta se sve dešavalo i ono što je najvažnije, svi veliki uspesi reprezentacije kreću odatle. Dobar, ajde opet petorki. I will do, I will go down. Ajde, puna brzina, tri puta isti napad, svaki, ponavljamo još jednom sve. Krenite od novih, kreni od četiri, evo, ajde. Tri puta. Vi ste selektorski posao počeli da praktikujete već u Partizanu. Tako je, tu je uvek bilo svih tih godina 8-9 igračica sa šireg spiska reprezentacije, bilo konstantno u Partizanu. Mnogo je, mnogo neuporedivo lakše kada sve igrače imaš na okupu, kada možeš da razvijaš s njima odnos potpunog poverenja. Mi da smo imali taj neki klub, kao što je to bio slučaj s Partizanom, kasnije, nakon prvih osvojenih medalja, pa i sad, ženska košarkaška reprezentacija bi konstantno mogla da bude u vrhu, to bez dileme, i da sa svakog takmičenja donosi medalje. Stop! Stop! Kako se završava 5-0? Skokom u napadu. Ajde, da napravimo to. Svaki put. Idemo. Ajmo dalje. Ispravi, ispravi. Ajde. Glasnije, Jovana. Glasnije, Jovana. Mi smo se za 6 meseci plasirali na Evropsko prvenstvo. Jer znate da koliko je već sad bilo, koliko godina pre nas, Srbija se nije plasirala, nije mogla se plasirati na Evropsko nekoliko godina. Tu smo imali ekspresno 2012. plasiranje na Evropsko prvenstvo 2013. Znači, sam plasman koji je bio izuzetno težak. I onda dolazi 2013. prvo Evropsko prvenstvo, četvrto mesto, pa 2014. što pominjete, svetsko, gde smo već pokazali neku lepu košarku, imali zanimljivu utakmicu za gledanje sa američkom reprezentacijom. Skoro opet osvojena medalja protiv domaćina, izgubili protiv Turske. I onda 2015. You cannot give that away on the page, on the baseline. That's good! And Serbia now with their biggest lead of the game. The party is on in Belgrade. You know that's the case. She can with her arm. Here it goes. And Serbia are the champions. Kako se stvara pozitivna energija koja struji kroz nacionalnu selekciju koja zajedno uz kvalitet i sportsku sreću dovodi do velikih rezultata? Uvek nam dođu posle utakmica ili posle tih događaja protivnici i pitaju nas, pa kako ste vi toliko svi zajedno? Kako vi toliko svi neizmerno verujete jedni drugim? Da naša zemlja bude opet prva sveta, igrajmo vredi, ponosno se vrati! Može da se izgubi, nema nikakvih problema. I u mnogo teškim situacijama sam došla i pružila im ruku, jer smo izgubili utakmicu. Samo ne možeš da se ludački ne boriš. Ne boriš, nego da pređeš jednostavno sve svoje granice. To je uvek bilo pravilo i to se znalo. I to nije moralo da se uopšte ponavlja. Taj način razmišljanja su one prihvatile od samog početka i to krasi žensku reprezentaciju i sve ove nove koje dolaze vrlo dobro znaju kako moraju da se ponašaju. Ono što je bilo tad, recimo, meni potpuno impresivno je taj autobus i da su
na ulici, na mostovima, kod dece do baka i deka, ono, najstarijih ljudi, porodice i to, i da je to ženska košarka u Srbiji ostvarila. Prodor, Saša, prodor, spacing. Skok svi, ne dve, ne tri, svi. Ajmo još, ajmo još. Stop sprint, stop sprint. Brže gore, Rosa. Ja nikada nisam gledala svoje utakmice. Nikada, znači koje su prošle. Kada to krenem da radim, verovatno ću definitivno raskrstiti sa trenerskim poslom. Možemo da ispričamo anegdote sa tih raznoraznih velikih takmičenja, osvojenih medalja, ali ja danas razmišljam kako da ja svojim rukama, svojim poslom, svojom posvećenošću osvojim medalju sutra. I šta će biti sutra i šta je to što sutra može da se osvoji. Imam samo jednu želju. A to je da Bog čuva ove devojke kao i sve vas i vaše porodice i da se što pre opet sretnemo na ovom istom mestu. Potpuno je bilo očekivano da odem zajedno sa ovom najuspešnijom generacijom, ali te koje dolaze mi nisu dale da odem. Kako? Čime? Svojim radom. Surovo sam realna. Sutra me zove neki klub, sigurno me neće zvati zato što sam ja osvojila medalju 2015. Rezultat se ne pamti apsolutno, već ti moraš da stvoriš rezultat za sutra. I ja živim u tom tempu. Mene definitivno neka jača sila gura strašno brzo napred. I tako to je od početka, od tog ulaska u tu halu, od Ušća, pa do reprezentacije preko svih kontinenta, zemalja i tako dalje, tako dalje. Ova knjižica, 250 dobrih saveta, sad upravo ovako gledam, lako se čita, ali sviđa mi se i što ima deo ovaj opšti i imaju ove izjave velikana, ovako baš i ovaj... Poruke za roditelje, poruke za roditelje, decu, poruke za devojčice. Pa, ovo je dosta unisex, rekao bi sve ovo što se ovde piše. Ne mora bude nužno za devojčice. Pa, ta knjiga je nekako sve ono, kad je krenuo pokret za žensku košarku 2015. i sve ono što smo svaki dan pričali, o čemu smo razmišljali, odakle su dolazile najveće ideje svega ovoga, su pretočene u tu knjigu. Ako možemo da kažemo da je Ušće bila osnovna škola, da li se i drugi koraci u vašoj karijeri mogu nazivati određenim obrazovnim stepenima? Znači Partizan, Hemofarm, Partizan bila srednja, šta je reprezentacija? Partizan i Hemofarm, srednja. Reprezentacija fakultet? Reprezentacija fakultet. I Fenerbahče, doktorski rad. Težak, mnogo, mnogo težak. Doktorski rad. Može, apsolutno može tako da se kaže. I jel ostaje onda i neke postdoktorske posle ili... Uvek. Šta znači to za vas krenuti od nula? Kada se reprezentacija dugo pre tebe nije kvalifikovala na evropsko prvenstvo, kada sam krećeš u malom košarkaškom klubu Ušće sa svega 6 devojčica ostale kupiš na ulici, nemaš klub. Sve sam volela da radim sama. Moje sve ide po mojim pravilima i onako kako ja to mislim i prosto moj karakter mi ne dozvoljava da se u bilo kom momentu neko u to meša. Sad pitanja koja dolaze i nakon ove osvojene Euroligi i svega s reprezentacijom je da li WNBA ili muška Euroliga. Možda ja nikad ne budem u muškoj košarci, možda budem sutra. Možda, znači samo... Tema je košarka i meni je uvek važno isključivo znanje, količina znanja. To je uvek
kada biram svoj stav, nikada ne gledam da li je žena ili muškarac, već koliko zna. Ja nemam ženske košarkaške vežbe. Na svom treningu ja imam vežbe košarke. Tako. Evo, prva stavka, uvek može više, uvek može bolje, uvek može još. To je opšti kredo za sve, pa i za vas, pa i za njih. Pa je. Tako je, to je onaj moj moto i to je stvarno istina. I u svakom momentu, u svemu tome, vlada to razmišljanje. Uvek može bolje, uvek može još, uvek može više. I to su stalni razgovori sa kolegama, trenerima, sa mlađim trenerima. Objašnjavanje njima šta je sve, bez čega sve ne može, šta je, koliko je važno ovo u stvari voleti, koliko je važno biti posvećen tome. I kažem, svaki slobodan trenutak, a najviše volim ovako, reprezentacija s jedne strane, malo radim tamo trening, a onda dođem ovde, družim se sa decom. I vidim jednostavno put od početka pa da kažemo ne kraja, ali do seniorske reprezentacije Srbije. Marina, vi ste jako angažovani oko pokreta Instituta za žensku košarku i neke jako važne stvari smo naučili oko tog pokreta, to je da svako može da trenira i da u suštini sport bude neko pravo koje devojčice mogu da iskoriste i da ga zadrže u sebi. Mi smo to imali, mi samo treba da se vratimo nečemu što je postojalo. Ja nisam mogla da dozvolim da mi opet sve to nemamo ovde kod nas u Srbiji. Ovde je bio slučaj da ja dokažem jednostavno i da poguram ljude okolo, da jednostavno moramo devojčicama, da moramo taj ženski sport da podignemo na viši nivo, da devojčice potpuno besplatno mogu da se bave pre svega košarkom kroz pokret i da to bude trajno. Verujte mi da me sve više ljudi i u zemlji i u inostranstvu zove i da me pita, da ne kažem, više za pokret i za institut nego za taj sistem, za kako se to pravi. Ja sam presrećna zbog toga. Dođi! Dođi vama, brzo! Eš, evo je. Ajmo, svi! Svi. Nemoj da neko ostane tamo. A jel volite da igrate ove utakmice ili onako? Da. A trening ili utakmica? Trening. Utakmica. Ko kaže trening? Ko kaže utakmica? Svi. Upoznašte se još više dece. Tako će vam, upoznašte se još više dece, to da. Ali potrebno vam je i jedno i drugo. Trening da bi utakmica bila kako treba. Da se ne blamirate na utakmici. Jel' tako? Da. A treneri valjaju li šta? Ili da ih menjamo sve? Ne. Ne? Da zadržimo iste, a? Da. Dobro. Jeste prioritet i prva i osnovna stvar da pravimo buduće košarkaške reprezentativke, ali kroz institut i reprezentativke Srbije u svim drugim sportovima. Taj moment je najvažniji, mnogo važan, ali ništa manje važno meni nije i da brinemo o toj deci na sve moguće načine, da ih učimo neki engleski ili francuski jezik, da imaju psihološke radionice, da se pre svega lekari bave tim ozbiljnih lekara koje imamo, bave njihovim zdravljem. Vi u suštini na neki način vraćate tu tradiciju obrazovanja preko bavljenja sportom. Upravo, baš tako. Sport je osnova, ali mnogo stvari tu okolo mora da bude postavljeno na pravi način. I moja neka velika želja je da svaka devojčica, eto, svaka kada upiše školu osnovnoškolskog uzrasta u Srbiji, prođe kroz pokret ili Institut za ženski sport. Zvuči veliko, ali kao i sve, ali to mi je neka želja. Probajte sve. Sve probajte. I košarku, i odbojku, i badminton, i karate, i plivanje. Sve probajte. Sve probajte dok ste tako mlade. Ok? I onda izaberite šta najviše volite. Važi? Da. Dobro. Ajde ruki. Pazi sad samo ove male da ne povredimo. Ko će da kaže ko je najbolji? Ja.
Ajde, jedna neka. Ajde, evo ti, rec. Ajde. Ko je najbolji? Mi! Bravo. To je to. Pazi. Ni jedna devojčica ne sme da se vrati sa treninga. Bila ona talentovana ili netalentovana. Visoka, mala, ovakva. Znači, svaka devojčica je važna. Svaka devojčica ima pravo da trenira. Da trenira potpuno besplatno. Jer sport mora da bude dostupan. To je to. Jedna šira priča jednog opšteg obrazovanja devojčica u ovom slučaju. Moramo da imamo tu publiku svu koja prati ženski sport, koja prati žensku košarku i da te koji ne postanu profesionalne košarkašice jednostavno sutra prate i pomažu kao uspešne žene ženski sport. E, we're going to have a fast break. Good balance. We're running the set. Set doesn't work. Immediately. Samo dobar raspored za fist up i napadamo iz fist upa. Stalno, često. Svaki drugi, treći napad. Zetite se, kad god nemamo rešenje, da ga fist up. Ok? Trčanje nazad, dobra kontrola. Quick matchups. Ajde. Borbeno. Ajde. Ko je najbolji? Srbija! Devojka iz pokreta, Katarina Knežević, ako se ne varam, ona je odigrala, tako da eto i tu imamo neku simboliku da je ona odigrala svoj prvi meč, da je prva devojka iz pokreta za žensku košarku zapravo došla i imala priliku da zaigra za nacionalni. Što se tiče Katarine Knežević, to očekivan, to je pokret za žensku košarku, to je počelo 2015. Jeste ogromna simbolika da sve sada, znači imamo devojku koja je počela tu. Ima tu, no mislim, mi imamo masu devojaka koje su u prvoj ligi Srbije i koje aktivno igraju u košarku. Evo, ona je dogurala i do seniorske reprezentacije, nije ni prva ni poslednja.